Ovde Radio Vihor. Započinjem svoj redovan program za ovaj dan. Dobro jutro, dragi slušaoci i mile slušateljke. Danas je četvrtak, 28. septembar, to je otprilike 300. dan od ove prestupne godine. Svojim vernim slušaocima, individualnim poljoprivrednim proizvođačima, njihovoj čeljadi kao i svim ostalim, Radio Vihor želi dobro jutro i srećan rad. Uspavana lepotice, cvetala je livada po kojoj ćemo se voleti i nebo je nad nama plavo. Rađa se pesma i dan sunca. Pesma se sastavlja za tebe i za dolazak tvoj. Nije neko video. Ne, pazio sam se, ti? Nemoj. Pa zašto sami smo? Može neko da naiđe. Ne voliš? Jesi doneo? Ne. Neko dolazi, beži! Ajde i ti da se ne rastajemo. Ma beži, providi se skroz! A ti? Ma beži! Anđelka, otkud ti je tuna? Zar ti nije rekla majka? Šta ti je to? To? To sam baš zaboravila u staroj kući. E, odlično, ja zaboravio tablu za nadrom, pa sad možda krenemo ukupni. Neka, mogu ja i peške. Dakle, Anđelka, pazi ovako. Ja hoću da ti budeš gospođa i bit ćeš. Moped će da figurira još samo za danas, a od sutra... Stojandinima da fura! Kupovat ću ti samo po trstu, molim?
U poslove ne da te uvlačimo sem povremeno i to samo dok ne postignemo stabilnost. Upoznaću te sa visokim društvom i naučit ću te da imaš hobi. Evo, šefe. Hvala. Evo stiglo. Košalj. Kiće. A Zemunac? Još čuti. Si ga budio? Pa ne mogu da stignem, delim ove minerale. Što ne prepustiš to mlađima? Pa nemam nikog pri ruci, nisam ni znao. A što nisu? A, pomoli. Znaš šta? Ako treba te školujem, onda ću da nađe nešto mlađe. A, moj deo? A? Kad probudiš, Zemunce? Urta! Ko je? Vetrenjak! Gde si me znam da si mi lego ko kecna deset? Nego šta? Slušaj, da te upoznam odmah sa šefom. Kojim šaljom? Kako ne znaš me, čuveni žuna iz banje. Ojde vam! Čuveni si mi lego! Evo šefe, našao sam ortaka. Oj, ja. Ili si profesionalac? Jesam, u stvari mislim, ja sam se strašao ovako. Šta će popijete? Ajde, pomoli sa čovjeku, poslijemo da pijemo, ajde. Šta ajde, pomogam? Ajde, ajde. Ajde, što je objasnimo, što je? Šta je sad ovo? Aladnjač? A, to šljakam privremeno. A, ja sam se, boga mi, strašao. Sad drugi neka šljakaju, ja ću da regliram. Slušaj, evo ti ovaj spisak, ovdje ti sve stoji gdje treba da razneseš ovu vodu. Drži ti se. Ispravi se ti u kolima. Evo ti ključ. Drži. Molim te, nemam vremena. Ma, dobro, sve će to završiti, nema problema. Ovo samo treba se prebaciti do kamiona. Ajde. Znači, tu si se parkirao. Tuna! A nije loše. Samo znaš to koje ponašnje atraktive? Mnogo je seljačke. Pa i ja sam to govorio i predlagao sam nešto konvertibilnije, recimo kod Maxi Bača, ali nisam poslušao. Još su presni, samo ima dana, prokovat ću ja to. Ti želi? Kevo, da te upoznam, ovo je moj bivši kolega, sada je naladnjač. Nisam Keva, razumiješ? Ovo je moja buduća tašta, gospođa Lepana. Milo mi je pana. Mislila sam da će da ide više u Lila. Pa nije mogla da se bira, ovo se provozamo. A di Anđelka? Ima vremena za vozanje, pa u ne uloži napor u pripreme. Šta ćeš to tim travam? Nisu trave, cveće za ukrašenje. Trajlo, trajo, prestroj se, u pameti, nismo u Holandskoj. Intenziviraj se na ražnju, poslednji je čas da ga realizuješ u pečenju. A šta ima da se intenziviram, vatra sam razgoreo, čekam da donesu tele. Pa urgiraj, to ti je repromaterijal. Nemoj da me cifraš. Kad dođe tele, valjda znam kako se vrti na ražnju. Zato nisam morao da dreždim na ispit. Zato si i pao, a ja prošao sa odlikom. Zato i pao. On misli da je dovoljno da zna da istranžira tele. Pa nije to isti za kasapnicu. Tamo je najvažnije kako se izražavaš. Može li dva na sefte? Može. Čekaj, to je moja vjernica. Lepa. Pa još i muzikalna. Lepo ćeš ti ovdje da se provozaš. Vidi šta sam ti nabavio od šiška lično. E, šta ćeš s tim? Pa kako šta ću, je li naručeno? Trajlo, pristižu dobavljači. Ajde, ajde, nosi to tamo. Ajde, nosi ga, te dobro mi ga nisi uvalio u krevet. He, u krevet.
Stigao ti repromaterijal. S nama u društvo da predosetimo početak. Treba da se priredim za nastup. Ajde s nama, muzički ću ja postati i pomognem. A čime se bavio vaš suprug pre ovoga? Agronom. Radio je sa zemljom. Preprodaje? Ne, obrada. Individualnog smera. Kažeš, kako špiluje? Si ti siguran da su gosti pravi? Ti sumnjaš? Nemoj ti da ceniš po garderobi. Kako će da bude? Ubilo se za dremeš. Jel ti dosadno? Ona je u vrhu. To je čuveni žuna, šef iz banje. Po kom pitanju, šef? Po pitanju... Ne mogu sada se setim, ali poznajem ga kao takvu. Još dok sam šljako sa prikolicom. Ona je do njega je geometar, terenac, ima cijelu ekipu pod sobom. Na ko su one dve fljaške? Nisu fljaške, vjerenice. Ko meni Anđelka? Ovde nema da se dreždi kod Šanka, nije ovo svrati kurova mehana. Saopšti nepozvanima da se raziđu kod Šanka. Ajde, razdat od Šanka. Ko nema mjesta za stolom, nek prošeta. Ne da mi govorite po lokalu. Ti ostani. Sjeti me da sutra ovo vratimo Obrašević. Dobro, dobro, početit ću vas. Sada kažem tuš. Misliš da su sazreli uslovi? 100%. Trenirana sam. Što mi trenira? Vidi kako ja, ništa. Potpuno ništa. Neću, neću ću, što da pravim nesreću. Poštovani i cenjeni posjetioci i ostali gosti.
Pošto vam je naša renovirana zvezda lokala otpevala, dakle, kao što smo čuli, šlager Motela i okoline, sad će gospođa Pana kao šef objekta da pozdravi vas kao publiku, a zatim posle čega možemo smatrati da je lokal otvoren svečano. Alo, Vera Trajo, imaš duplog šefa! Ko je šef kod koga, ha? Evo je gazarica, sad će da se vidi. Ajde, čemo ovi. Izgleda da je sveža noćas, ha? Dragi gosti i posetioci, dozvolite da vas pozdravim kao što je rečeno. Ova samostalna ugostiteljska radnja kao pojava na novom putu označit će pozitivan razvitak u našem kraju. Akcentovat ćemo želje svakog konsumenta. Kreće! Kaži jače! Vladine, daj to pivo, ga ti pravi! Po svojoj prirodi ovdje se stiču svi uslovi koji su zacrtani programom turističke perspektive. Vaše je da zahtevate, naše je da damo. Daj kilo vina i sifon. Hajde, dosta tamo. Kaži mami da skrati. Mama skrati. Školujući se za ugostiteljskog radnika, odnosno njihnog rukovodioca, ja sam sa odlikom prešla kroz period svoga, mogu slobodno reći, burnog razvitka. I zato neću dozvoliti da u lokalu puste žile negativne pojave i elementi koji nek ne misle da neće biti zapamćeni. A vama, dragi zvanični gosti, zahvaljujem zbog nadolaska na svečano otvorenje funkcionisanja objekta. Kako je bilo? Uš. Neviđeno, evidentno. Pa zdrav, ovaj aplauz ne obeležava značaj. Raspoloženje je izvrsno, ko na nizbrdici. A ti, Džamiću? Da? Uopšte ne znaš da se izražavaš. Ja? Da. Ne kaže se renovirana, nego renomirana zvezda. Pa to je isto. Nije isto, Paune, nije isto. Ne zna terminski reč. Si. Dobro, vidjet ćemo. Ja da ne znam terminski, ja koji sam lumpovao po kafanama sa Lepom Lukić i ostalim zvezdama. E, moj Trajevo, ti su si svetina daleko. Ha. Neka ti je sa srećom. Hvala. Si baš sve njive isparceli su. Ostavio sam ono brdo. Znate, oranice su otišle. Nisu otišle, nego prerađene za turizam, jeli? Pa možda će sada još bolje da rode, pošto su porcijane. Sigurno da hoće, čuo si šta kaže gospođa Lepana. Jeste pismena na jeziku. To ni preko radija nema često da se može čuti. Pridrži s te strane da skinem. Kolega, kod nas je svečanost za otvorenje. Običaj se znaju, vaše je na račun lokala, a putnici mogu po želji. 20 minuta pauze. Oh,
je poručio to mršenje? Oni kod vrata. O, znao sam. S tog stola više ne da primate poručbe, je jasno? Jasno. Nemo da vas prošinjari kupuju za sitnu lovu. Taj repertoar se ukida. Gdje je ključ od šupe? Šta će ti sad šupa? Da sklonim opet, kvari prosek. Kako prosek? Na parkingu, pogledajte kakve se limuzine tamo prečakaju noćas. Prevaziđi parking, Džaniću. Tvoja je da se angažuješ ko se prečaka u lokalu. Šta ti je? Ma izgoreo sam jutros za 3 cigle u mesto. Na čemu? Šećer, pao u memlu. A je li sposoban za ekstra isporuku? Tek u dogledno vreme, nemam adresu. Može da se nađe. Da ste trećine. Popala. Imaš. Manje. Dobro, sipat ću manje. Provuci onom paunu za piće lokala. Ne? Imamo višak šećera. Ej ti, sela! Šta mutiš tu na pobjektu, a? Ne muti. A kud se zaličeš? Idem da pustim vodu. Mogoš si to da ispustiš i na livadi? Ne, da mi se zagađujete na mokar čvor. A ti? Da, nećeš i ti da močiš. Hoću. A što pitaš? Drugi put to dobavite pre ulaska u lokalu. Nije ovo svetska pišovnica. Ne meni. Šta ću, Džibrljo? Ne meni. Da nešto ti možda, fizički? Nemoj, brate, hodi, doći. A što nemoj, brate, što nemoj? Nemoj da ga kačeš, mogu bi gadno da se zamestiti. A ima tu da mu štrikam. Znam ja te što šilje ovac po kafanama. Tu nesu. Ovo je rajska dilema. U kom smislu smatrate? Ćerkica je divna, a mama čarobna. Kako to da razumem? Direktno. Paune, nemoj da mi kvarite program. Neboj se, kuću, neboj se. Pa vidi kako je gleda. Pusti ga tako. Nemam baš toliko goveda kao što izgleda. Ma šta radite to odmah? Nemoj bato da kvarim govor! Baš napolje! Uš, napolje, Džibrnje! Paune, ako mi još jednoga puta budeš kvario nastup, otkačit ću te za sva vremena. Ne da dozvolim da mi se u lokalu nakuti prazinog. Je li tako, ortak? Mene nemoj u to da mešate. Ja sam ovde službeno. Pusti me, idem da se presvučem. Pripitomit će se maca, samo da je smestim uz volan. Dokle ćemo da glumaremo ovako? Jel ti dosadno? Fasciniran sam ja u toj radnji, ali nije samo dovoljno imati šećer. Ko ti kaže? Pa znaš ti, bačo, koja je opština najveći potrošač šećera u državi? Jesi li ti siguran da ćemo mi dupadnemo u zeleni talas? Stvorit ću nebo na kome ćeš sijati ko zvezda. Zašto mi ljubite ruku? Pa moram od nečeg da počnem. Hoćete da vam otpevam još nešto pa idem da odmaram? Otpevaj jedan osmeh samo za mene. Samo vi obezbedite devize, ostalo je moj problem. Umem ja da prevučem i punu ladnjaču ako treba. Ne bih voljela da padnem pod udar zakonitih propisa. To taj udar
Neće da padnete. Danas mi je bio najteži dan. Bez tebe, ovaj raskošni ambijent pretvorit će se u pustinju. A kada ćemo moći da se dogovorimo s onim čovjekom od fabrike ploča? To tebe zavisi. Bole diskusije u mom zabranu. A i Šiška sam ja uveo na put slave i uspeha. A onda laku noć. Javit ću vam se čim se pripremi. Obećaj mi da ćeš me imati u svojim snovima. Hoću. Sad moram da idem. Bićeš kad je najvažnije. Idem da spavam, Džamiću. Umorna sam. Imala je svoj dan. Zaslužila je odmor rajski. Omogućio je da stupi na put slave i uspeha. Jo. RVZA. Ponavljam. RVZA. Neka Anđelija pođe u susret snu. Ponavljam. Neka Anđelija pođe u susret
tražiš ovuda po danu, hoćeš da nas uhvate. Koga se plašiš? Je li onog s trotinetom? Ih, trotinetom. Nemoj da si zloban. Taj moped je austrijanski. Nemaš razloga da budeš ljubomoran. Ja samo tebe volim. Ponovi to još jedan put. Rastem od takvih reči. Nemoj sada sačiš. Ne jačem se. Ja ne bi mogao više bez tebe. Kako se zove taj čovjek? Ko je čovjek? A taj što može za ploču. Bole diskus. On je najpoznatiji. Što pitaš? Jesi ti njega nekad video? Pa sigurno da sam ga video. Kako bi inače ugovorio? Možda je malo mutan, ali svi su oni takvi. Dok ne izvuču pare. Kakve pare? Pa za sebe. Ne rade oni iz ljubavi kao mi. Samo. Je li to ovdje? A gde je on? Radi. Jesi ti njega nekad video? Jesam. Da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, i to bek ti ja. Šiško, možda mi se obratiš? Imam novu. Pazi ovako, doći ću za oko 3 minuta. Ponovi da merim. Zašto dušo ne dođeš? A on? Sobali se na stolicu. On radi. I to bekrija. Sedi. Pazi ovako. Za tebe ide u redu iz mesta. Ovdje mi ne treba. Nas dve ne možemo da se razdvojimo. Kako da je ostavim? Ima dete koje izdržava. Pa to nije moj problem. Ja ne mogu svima da pomogu. Ovo je značajan trenutak. Dugo si se kolebala, ali nikad nije kasno. Zvezda počinje da se rađa. A on? Ajde. Ispari. Samo ti sedi i opusti se. Šta je? Ne mogu bez nje. Onda doviđenja. I druge me čekaju. Vreme košta, vreme leti. To ne dođe u obzir bez mene. Uostalom, evo ti diskos neka objasni. Bole! Ja sam malo prvi otkrio. Moje da je pripremi. Strogo te upozoravam i posljednji put. Da ja ovdje ne radim na amaterskoj bazi. Ajde, cirkuliši. Bole, šta to znači? To znači muvaj se. Šiško, sledi me. Sve je sređeno. Možemo da krenemo. Kuda mi u stvari idemo? Na put. Slave i uspjeha, lepotice. Rekao sam ti. Ti si se već umorila, ne? Visoko je.
Doneo bi ja tebe na rukama do ovde. Samo da nisi toliko porasla. Nije važno. Brzo si se zamorila na putu slave i uspeha. Volela bi da mi se objasni će li onda doći. I kad ćemo da probamo. Prvo se ti raskomoti, maco. Onda ćemo da popijemo. Jel? Pa ćemo onda lepo, na miru, da se dogovorimo. Šta ima da se dogovaramo? O čemu? O putu na koji si stupila i kako da te uvedem u posao. Vidiš, maco. A vidiš, maco. Nije to samo da znaš da pevaš i svi semafori da ti se otvore. Treba će tu i druga znanja. Koja, na primjer? Frizura, na primjer. U sve ću ja da te uputim. Onda garderoba također. Mislim, garderoba je sve važnija. Jel! Što mi nisi rekao dole šta treba, nego me mamiš da se kači na 300 stepenica u ovoliko što. Pustio sam te da se navikneš na mene. Zašto da žurim, a? Sve u svoje vreme. Jel ti misliš da sam ja juče rođena, a? Samo se ti prepusti, pa meni možeš potpuno da se prepustiš i ostvarit će ti se... Ma to ne dolazi u obzir, pusti me da ide! Slušaj, sine, nemoj da budeš seljanka, ja to ne obožavam. Pusti me da idem. Ako budeš prostakoša, ja mogu da okrenem razgovor. Neću, jer volim žene. Obožavam žene i zato ću sve da učinim za tebe. Samo ti da budeš prava. Kao kad pevaš. Budi prava. Sve je to muzika. Vidjet ćeš. Jao, majko, možeš da me snađe. Samo muzika. I nas dvoje sami. Daj mi ključ, inače ću početi da razbijam i da vrištim. Slušaj, maco, ispašimo smešni. Pa nismo deca. Evo daću ti posljednju šansu. Jelje, matori, daj mi ključ. Pa je tako ti? Daj mi ključ. Hoću u kući, daj mi ključ. Ubi se. I nikom ni reči. Ajde! Da se me obučeš pa da me ispratiš lepo. Kako ću sama da se lomatam. Marš napoje, seljančuro. Koga dovodim? Ovo je drug Žika iz tvornice luksuznog alkohola votke, obezbedit će mi tehnologiju, sve je dogovoreno. Naredi Čiči da zalijemo. Bilo mi je, pana. Izvolite. Mama, di je Anđelka? Nisam mama, razumeš? Ne razumem. Ne zovi me mama, to je bar jasno.
A onda, šta možemo da poslužimo? Je li to na račun lokala? Jao, čiča trajao, nema opet da mi mrsiš planove. Uvijaš me u crno! Ako ti mene ne uvijaš, ja tebe neću sigurno. Nemo sad da mi secaš program. Ako hoćete da ozbarim privlak, ja ne mogu da se ograničim na štapi kada. Nisam ja mađioničan. Nisam ni ja pravam uzara. Jednog dana dići ću ruke od svega. Jedva čekam da vidim lutkice. Počeli smo da im šijemo za haljinice. Samo sam neodlučna da li da ih oblačim u narodno ili u pomodno. A kakav je to posao u pitanju sa tim lutkicama? Suveniri lokala kao dodatna delatnost. Sopstveni suveniri. Preko grane svaki bolji lokal to mora da ima. Što misliš da ih ovako objedinim? Pembo sa plavičosti. Nije vaš. Ove košulje bi mogli da im šijemo bez kragni i izvez što dublje. Što dublje? Ja to volim. Znači da se o svemu slažem. Slažem se. Zaključam ja vrata. Sutra. Lepo bi ti stajala. Su lago kaparo, a bez sigurnosti u klijenta. Pa navukom je, Italijan. Samo nadokazit ću ti ja to sljedeći put. Strpi se. Na sve strane raste moja stalna briga. Ništa se ne razvija kao što je zacrtano. Lepa, ori da vidiš. Evo, tako se nagomilavaju problemi. Jesi ti ovo potpisala? To raspravi sa Paunom, ti će njegov sekretar. Ma raspravio bi ja sa njime da ga ti ne podržavaš. Danas mu je pružena posljednja šansa. Druže, šta treba? Molim vas, ja sam ovdje upućen da mi se rastumače neke reči. Koje reči? Evo vidite, ako se ukaže, spreman sam da dam i za revanš. Da vidimo. Evo ova i ove dve, sve što je napisano ovdje latinski. Molim vas, koja je ovdje šećer? Nema šećera. Kako nema šećera? Tako lepo. Ovo je rafinisani alkohol, ovo je destilisana voda. Pa. Šećer, ja sam prvenstveno zainteresovan po pitanju, gdje je ovdje šećer? Šećera nema i neće ga ni biti, u svakom slučaju ne dok sam ja živ u ovom ovru. Ili će se raditi lege artis ili ja odlazim. To je nemoguće, molim vas, stavite naočare. Ne treba im naočare, čoveče. To je naša receptura, znam je na pamet. Od koga ste to dobili? Od ovoga šefa. A, ko je vaš šef? U ovom propagandnom sektoru. A, da.
Ne razumem šta će tehnoelaborat u sektoru zajedničkih službi, ali sve je moguće, nažalost. Čekajte, molim vas, ima li ovdje šećera bar malo? Nema. I neće ga ni biti. Nismo registrovani za šećerušu. Čime vi sad pa mene premazujete? Hoćete da kažete da sve ovo ovdje pravite bez šećera? Da možda ne delite i cucle? Pa šta je vama, čoveč? Zašto sam ja ovdje? Uostalom, raspitajte se u svom sektoru. Znači onda ja se obmanu do daske? Ne znam. Ne mogu da dam definitivni odgovor, ali sve je moguće. Uostalom, morate mi dati još detalja. Molim vas, ima li bilo kakva alkoholna tečnost da se pravi od šećera? Svakako da ima. Gde ja tu mogu da nabavim tehnologiju? O tome ne sa mnom. Nemojte mene konsultovati za šećerušu, molim vas. To je inkompatibilno. Inkompatibilno. Evo ga. Zdravo, šef. Šta imam? Je li gotovo? No što, šef, ja rešio da odustanem. Nema tu leda. Možda ću se prebacim na ploče. Šta će popijeti? A možeš ti da ustaneš? Pa što da ne, recimo specijalna ploča lokala. Ali da... šećer mora se isplati. A zašto mora? Da li si ti normalno? Kako? A zašto, Buraviru? Nema vremena sad za školovanje. Da. Mora sam da procuriš. Šećer mora se plati jer je na moju rez bezecon. Ja sam obmanut, šefe, da ne kažem zajeban. Tri put sam išao po tehnologiju, pa ništa, onaj tamo je običan portir. Cepam gume. Za recepturu ja ću da sredim. Tvoj problem je isplata. Reši kako si vešt. Kako da rešim kad je maturi lego na lovu pa ne ispušta? Kako? Podiđi mu, zeci. Pa još nisam. A što nisi? Jel treba ja ti nameštam legalo? Čube! Zadržao si se, Paune. Zakazala sam sastanak. Prezvlačio sam se. Se samo prezvlačiš. Mora je sasvim izvjetrena. Šta će nam sad još i sastanci? Trajlo! Požuri, čekamo na vas. Pa ajde da vidimo šta hoće. Ma znam šta će da bude. Moće da se cifra, mi da je služimo za budale. Sazvala sam ovaj skup da proanaliziramo sve što se tekuće nagomilalo u prošlom periodu kao i za buduće. Svi mi kao pojedinci i ovako ukupni moramo se založiti na prevazilaženju kad je u problemu saniranje. Gledajući u globalu. Kaži lepa, prosti je šta hoćeš. Prolazi vreme. Trajlo. Poznato je da čovjek se uči dok je živ. Nikad se ne zna kad će ti zatrebati nivo izražavanja, mada si već pao na ispitu, jel' tako? Mama, kaži šta hoćeš pa da idemo. Prelazim na konkretno. Hoću da ukažem da je do nagomilavanja dubioze došlo prvenstveno zbog praznih mesta u sali koje od samog početka nije prevaziđeno kao što je obećano. To jest zacrtano, Džamiću ti ćeš posle, tapkanjem u mestu kao i specijalno piće lokala u okvirima dodatne delatnosti. Džamiću, ne vredi što praviš grimase. Treba sagledati činjenicama u oči. Činjenice su da sam, kao ja, prva stvar na tapetu, pa molim da ja nešto dokažem konkretno. Može li se pomoću štapa i kanapa? Meni je izbrojavana svaka porcija iz reprezentacije lokala. Izvršen stani pritisak! Četiri puta roštilj je paljen samo zbog one izelice. Pa šta? Onog vetrenjaka i njegove papadače ovdje ne računam. Njih može i na drugih voda rasporediti. Trajo! Nemaš reč. Ne upadaj. Svako će moći da iskaže što ima kad dođe na njega red. Džamiću, ne rasplinjavaj se. Ja se ne rasplinjavam i bit ću još konkretni. I meni nisu obezbeđeni uslovi za rad i to više neće moći tako. Koji je uslovi, na primjer? Po kom pitanju? Po pitanju Anđelke, na primjer. Kad će pokrivo to pitanje ispred matičara? Kakve veze ima pokrivanje ispred matičara sa pokrivanjem gubitaka? Ima, i tekako ima. Po celoj okolini još se provlači slučaj između Anđelke i Oženjenog. Ljuda, vređaš, Barado! Anđo, sine, nemoj lično. Paune, rasplinuo si se načisto.
Hoću da znam na čemu sam. Ne mogu da radim dok mi se broji svaki zalogaj. Šta si ti mislio da živiš na miraz? Misliš da sam na tebe spala dandaru šoferska? Pa šta, jel čuješ ti ovaj nivo izražavanja? Molim te, uzmi me u zaštitu. Džamiću, nemoj da zaoštravaš. Neću ih se slučaj pred personalom. Eto šta si napravila sa tvojim isifravanjem. Dandaru šoferska. Zašto si govorio, Paune, kad ti nisam dala reč? Lična se pitanja moraju prevazići bez akcenta. Pitanje gde su gosti. Kako ti su? A di je privlak, pitam ja. Šta treba da ih učem za uši dok ne uđu? Čamiću, prestroj se u hodu i osmisli šanse. Nemoj Anđelku da kriviš zbog svojih propusta. Viš kako sam ja prevazišla svoje početne uspjehe. Anđelka Kulco, ubrzavaj pripreme, vreme je novac. Večeras neću da radim. Kako ne još? Pa za sad kad je najvažnija Anđelka. Sad kad sam obezbedio tehnologiju, kad je društvo stiglo komplet. Pa noćas mora da bude džumbus. Sad da vidiš šta dešava kad džama furne proizvodi. Ma bolestni si. Patiš? Su samo sećanja, želje i nadanja. Vreme, teku godine, mnoga leta, probujaše. Ostala su samo sećanja, želje i nadanja. R-V-Z-A. Ponavljam. R-V-Z-A. Neka Anđelija pođe u susret suncu. Ponavljam. Neka Anđelija pođe u susret suncu. Sunce izlazi iznad Zlatnog Bora. Ponavljam. Radio Vihor zove Anđeliju. Neka Anđelija pođe u susret suncu. Zlatibor je čarobna planina. Uspavana lepotice. Sastavljena je tvoja pesma. R-V-Z-A. Uspavana lepotice. Sastavljena je tvoja pesma. R-V-Z-A. Na bregu i za glasne boli. Dobro je čekao. Čibraš karat na parkungu! Čiji je ovaj svetski traktor? Otkud ja znam? Otkud ovaj krš na parkingu od pola tone nosio si? Od noćas je tu. Šta si? Na džubre. Ništa da na džubre, daj ovam u majstru. Zvolite majstru. Sad će se vidi koga će da zaobila se gospoda konsumenti. Nalij mi jednog vokera da se prestrojim za spavanje. Dok sve bude spremno, danas ima da navale. Je li ti sela? Či onaj traktor na parkingu? Što baš mene pitaš? Zato što je selski. Još će i prazilug da mi negujete po objektu. Daj jedno ljuto dok čekam na autobus. Rekli smo da nema drežanja kod šanka. Sedi, paš dobiti. Da, da. Ah!
ima da ima posle do Grkljana. Odo ja da odmaram. I zaslužio sam. Jedva čeka da me niko spase. Pavle, izgleda mi ovi tebe traže. Dobro jutro. Otkud ona srča na drumu? Seljaci, druže, oni sve zagađuju. Nju nemoj da pitate ništa, ona je mi tamanka. Šta je ona? Mi tamanka, to su one što lažu i sve izmišljaju u vidu bolesti. Sad ću ja to da sredim. A, jedna. I ova. Treća. Imali ste sretne okolnosti, samo su tri otišli. Ali ništa, vi imate rezervu, ja imam rezervu, treći ću da skinem s ovog vozila. Možeš njima kud oćeš. Ko je ovaj? Iz motele. Sam se ponudio da pomogne. Ima i on stajati. Sad će bude dobro. Tak. Ima lepana da brekne kad vidi Stojka na panju. Misliće da su pozemljevači. Jel te, ko je vlasnik ovog vozila? Ja sam. U stvari, moja tašta, zvanično, jeli, ali ja ga upotrebljam uglavnom. Vaša tašta? Jeste, buduća. Buduća? Da, svemu što se nismo zakonili kod matičara. Vi i tašta? Ma ne, ba ima ona i čerka, evo, pitajte u čoveka. Sve je tako kako pa on kaže, jeste. Kako se zove vaša tašta? Mijaljević Lepa, nešto? A vi? John... Pa u Džamića, što? A je ona sada u motelu? Jeste, spava. A što? Probudite. Koga? Taštu? Taštu? Nemojte, molim vas da je uznemiravamo kao građani. Ona sad spava, što? Meni su kola predatena komplet poverenje. Vi ćete me da vratite, vratit ćete. Evo, pitajte čovjeka. Sve je tako kako vam kaže. Dobro, dobro za sada. Neka spava. Neka spava. Al prijava za srču mora se podnese. Nek se podnese. Samo podnesite. Ima da se vidi da je sve po propisima. Pitajte čovjeka. Tako je, tako je. A ti? Prihvati se malo da pomognemo ljudima, ajde. Hoćeš da daš čast? Hoću da dam. Podaj ovom šta hoće meni, ali još jednog vokera, sad ću se vratiti. Anđelka, otvori. Mnogo je važno. Ja ne mogu da je probudim. Koga, Lepanu? Ma ne, Anđelku. Čekaj, da probam sa balkonske strane. Tako je. Anđelka! Anđelka kuco, a što me teraš da izigravam Romera? Što ste tu na? Gdje Anđelka? Šta? Da šta? Gdje je otišla? A šta? A šta? Ti su mrte vide! On ti je kudljeli pozemljivači! Jesi se umorili? Daleko je. Dođi malo gore. Ne vredi, ne smem. Nije to ništa, pogledaj, vidi. Ne vredi, ne smem. Tašta! Tašta! Šta je opet? Znam gdje, Anđelka. Sve je jasno, ko da sam bio kreć? Ma govori šta je! Znam koji je upreo. Koji? Onaj što je dovezo traktor. Kakav traktor? Onaj krš na parki. Na prikolici je odvezo. Ma ko je koga odvezo? Onaj iz sela. Ma koji iz sela? Onaj glavati.
se zove. E pa onda šta vredi, šta se pališ? A vredi. Moj je, znam kako izgleda. Ti je čiča. Sam on ima da se uključi u saobraćaj. Hoj da se prevari. Ja da se prevari. To ne dolazi u obzir. A znamo čoveka, bio nam je prvi komšija u selu. Meni se to rešenje ne čini prihvatljivim. Čovek je oženjen, Nema to veze, ona se već bila ispoljila na oženjenje. Ma ne znate vi žensku prirodu. Mislim, ne znate ove nove generacije. Ma nema to veze, naredite vi Čiči da se pokrene, pa će se vidi ko je u pravu. Pa pokreni se onda, Trajo. Da se bar provere sumnje. Ajde, Čiče, nemoj sada curiš, mogu da zature tragove. Što ne pođete i vi, mama? Neka budemo ukupni ako zatreba. Nemoj opet da se navikavaš na to, mama. Nezgodno je da te kritički razmatram u ovako teškim trenucima. Ja ne znam kako više da vas nazivam u ovako teškim trenucima. Nazivaj me kratko pana. Šta kažeš, od gore? Odlično si se setio. Kako si predvideo da snimamo? Uputimo tehnički deo. To je jednostavno. Ti namestiš slušalice. Ja te držim za ruku i stisnem te kad treba da se pojaviš preko muzike. A jesi siguran da neće da smeta što nisu i oni došli pa da snimamo izjedna? Ma neće, tako svi rade, pročita se. Hajde sad isprobamo se. Šta ste postigli? Ma pusti budalu, pre ne razdeli se ljudi. Paune, jel uviđaš zabludu? Obmanuli ga seljaci, posakrivo je on nju negdje na drugo mjesto. Slušaj ti, Džamiću, dosta mi je bila tvojih kombinacija. Dete, da mi ostaviš na miru. Nemoj ja da sudim. Pa Trajo! Pa nemoj oružano, sve se može rešiti mirnim putem. To je crno mirno kad grcamo u dugovima. Sve što dajem, srcem dajem, zato sam rođena. Što je moje, to je tvoje, takva sam žena ja. Pokraj mene ti si, grlim te ljubim ja. Sve što imam tebi daću, volim te dragi ja. Aj, ljubi, ljubi me, ništa nije tako lepo kao kad voliš me. Da li je istina, dok me ljubiš vatra gori, takva sam žena ja, pokraj mene ti. Da patiš i da očajavaš. Život treba nastaviti iz početka. Tačno si ti u pravu, mama. Ja nastavljam da dejstvujem. Dobro je. Ej, ali nemoj da me zoveš, mama. Razumeš? Ne razumem. I molim da mi se objasni. Nemoj da me zoveš, mama, jer se to tebi omiče i u trećem licu. To nije prihvatljivo rješenje. Razumiješ? Šansa mora da se čeka. Pa otkad čekamo? U poslu ne dozvoljavam nestrpljenje. Šiško, sledi me.
Meni nije do odlaganja, ako još nešto treba ti kažem. Moraš da dodaš deo i u kešu. Takva je konstrukcija posla, razumeš? Pa o čemu bi se tu radilo? Pa suma zavisi od tiraža, razumeš? Je li ova, kad ću ja moći da se vidim sa tom pevačicom? Šta ima da se vidiš? Ja sam već sve sastavio. I pevačica je važna, razumeš? Iskreno da ti priznam, ne razumem. Izgled, komunikacije, sve se traži, razumeš? Čekaj, stan. Pazi, ako imam sad neki drugi važan sastanak. Evo ti ovo ovde, pa nek me potraži. Tu piše kad primam. Šiško, možeš da mi se pridružiš. Sam rekao, kako će da bude? Jesi racionalisao tehnologiju? S proizvodnjom furanko na Nizbrdici, i ambalažu sam ugovorio, a Canđelkom sam udario u centar problema. Pogodi di ju je prikrio. Gde? Govori brže. Kod jednog nadničara gore. Treba videti koji je to nivo. Ruina koju i prašinjara obilazi. A ja nameravao zvezdom da je pravi. I šiška sam joj angažovao. Jesi je video? Pa nego šta, na legalu? Pa što je onda nisi doveo? Sve su puštali na mene. Kerove! Zar je toliko oblatio? Toliko, nisam mogao da prepoznam svoju Anđelku. To im nisu nečim opili. To je. Tačno. Drogirao je. Pa ne bi ona mogla baš toliko da se zaboravi. Zašto je onda nisi poveo? Zato što nisam na prazi luk navikavan. Što sam trebao budem blesav i podmeštan glavu k' onaj Banović Strahinić? Imam ja bolji plan. Samo vi, pana, mora da mi pomognete. Kako da ti pomognem? Šta si osmislio? Kad se nas dvoje udružimo, ima da špilujemo ko kompletan nož. Tu. Gde? Tu? Tu. No, pa ti siguran da ona ovde? 100%. Evo ga opet, ona. Ovom stažom se prilazi. Šta sam rekao, pana, samo! Ne boj se, šta sam rekao, pana, uvazilo! Pa samaj se! Čim? Vesel taj! Cepaj ćete ga tomu! Lopske! Šim! Šim! Ma vrćik, sve to mi je mati rođene! Mršu! Odspadu prošinjarski! Anđo! Je li Anđo, sine, per to tvoj nivo? Je li Anđo? Nosi se, džubri svapsko! Tebe mi je dosta! Anđo! Anđo, tka kuco? Pa to sam ja! Tvoj džama! Drogirana je. Zar je za tebe da budeš kralarka? Anđeli, pa to sam ja! Ja sam maco! Tvoj paun! Paki! Pakica tvoj! Ne nazivaj me! Nisme tebi ni kuca ni maca! Majko mu! A što ste dolazili? Pa da se vodimo kući, sine! Poslušaj našu mamu, Anđela. Ona nam dobro želi i brine za tvoju budućnost. Šta? Puštaju bikove! Preduzimajte nešto! Preduzimajte! Džamić, ne izazivaj me u paniku! Jadna, Anđela! Šta ćemo s njom da idem ja po hitnu pomoć? Anđo, sine, da li su te stvarno drogirali? Evo, on je idiot prirodni! I da mi se iznes ako nije. Šta sam ja rekao? Sad će vidjeti šta znači biti drogiran. Kaži mu da se skloni podijati, objasnim na čemu su. Ako je tebe strao, šta da priđem? Nije to ništa, umem ja i oko njih. 3 mjeseca sam ja bio bolničar u Toponici. I to je jedan od najboljih, samo nisam mogao da ponesem među ljudske odnose. Pa sam posle prešao na ladnjač. Skloni se ti, ja ću s njom da raspravim na ženstvenom nivou. Sam možda nju stid, pa ne zna kako da povuče potez povratka.
A Paun? Šta ćemo s našim Paunom? Ne tiče me se. Meni ne treba. Anđo, sine, nalazimo se u objektivno teškoj situaciji. Puna sam iskustva i znam šta znači zaljubiti se neplanirano. A osim toga pojavit će mi se višak. Koji višak? On ili Paun? Koji sad ovaj beše? Sačekaj tu i nemoj da praviš gužvu. Jao, nešto mi je poznat. Jao! Znači ti si taj kidnaper, ha? Nju nemoj da gledaš. Uvidi sam da je to nemoguće. I nemoj više da se postavljaš neprihvatljivo. Ako je tebe ovdje dosadno, Iv, mislim, ako samuješ, ja mogu da te isplaniram u objektu za jednu od sporednih delatnosti, ja? Šta kažeš? Anđelija nije za tebe. Šta se sad još čeka? Džamiću, nemoj da se sad i ti ponašaš kao da si stvarno idiot. Zašto? O čemu se radi? Anđelka, šta radiš tu? Džamiću, saberi se, pogledaj činjenicama u oči. Pa koje oči? Da ne vidiš šta radi, oči sad i sobim da postane nifomanka. Nije nifomanka, Džamiću. Prevario si se, zaljubila se jadno dete na planski. Uvog! Pa to je nemoguće. Uvog golju moja Anđelka! A ne, nemojte mi reći Pavel da je to za verovanje. Zar mene da ostavi zbog ovog praziluka? Zapostaljao si je. Paune? Ja. Kao ženu, a i perspektivnu. Kao ambicioznu na umetnost. Znači nije drogirana? Ni govora. Samo se nezgodno zaljubila, ali sanirat ćemo je i po tom pitanju. A što njega zovete? Šta će onom u telu? To je na nivou lukavstva. Da ne razumeš, Paune. To ne dolazi u obzir. Jako lukavstvo dovesti mečku na rupu. Jao! Znaš šta? Ako se ovo pitanje ne preseću iz korena, i to bez krpeža, ja ne da primim natrag Anđelku! Ne da plačeš, drž se ti samo našeg Pauna. Nećeš valjda onome krave da mu uzeš. Ti, Paune, brate, prestroji se u hodu. I nemoj se osvrtati unazad. Tašta, ja je volim. Ali zar je meni lako da gledam kako onaj prah na podu pokriva našu ljubav? Što mi ne objasnite? Anđo, sine, on te voli, nije mu lako. Ako me voliš, to se ne pokaže. Te voliš zato što se mi pokažeš. A kako da se pokaže kad se stalno zaključava? Nisam na to mislila! Nije na to mislila. Nego na šta je mislila? Jesmo rekli da više nema zaključavanja? Rekli si. Pa što ih onda zaključavaš? Onako. Anđelka kuca, ja s tobom moram da razgovaram. Ja sam. Sami smo razgovarali. Sami smo, a kao da u stvari nismo. Anđelka, on je prah na podu. Čemu si htio da razgovaraš? Jel te dirao? Jel jeste ili nije? Znači jeste!
ću i ja. Jer još prvo da te tučem. Zašto? Zato što si moja! Nemoj opet da budeš polovan. Ja polovan? Ja polovan? Polovan, ali radi kolog, sad će se probati. Tu! Paune, nemoj da me napasti, još branit ću se na život i smrt. Ja pitam, oš lepo ili prvo batine? Vikat ću. Viču, maco, ništa mi ne smeta. Baš volim prvo kad viču, pa posle da šaptaju kogo lubice. Kogu gutka će da gučeš, ko maca ima da predeš, ko kuca će da skičiš. Ajde kuca macu kad ti lepo kažem. Anđelka, sramam te bilo! Ajde. A tako znači, a? Hoćeš samo seks? Seks! Anđelka, hoću i duševno da te imam. Anđelka, hoću da mi se pomogne, ja sam u kriznoj situaciji. I ja sam, Paune. Priznala sam ti kako mi svi govore da sam talentovana. A ti ništa. Anđelka, ja te volim. Hoće da mi pripadneš. Pa budi nježna. R, V, Z, A. Neka sunce probudi uspavanu lepoticu. Neka se lepotica vrati u sunce. Spavana lepotice, pokošena je livada na kojoj smo se voleli, al nebo je nad nama plavo. Paune, sve se može mirnim putem rešiti. Anđelija! Čuj njega! Paune, da li je tačno da si zaslužio fizičkim obračunom? Radio Vihor zove Anđeliju. Neka se Anđelija vrati... Slušaj samo kako veze piratska džibra. Džamiću, ne teraj me u šegu! Neka, pusti Čiču da dođe. Nek vidi kako mi njegova ćerka nabija komplekse. Komplekse, Džamiću. Čemu je stvar? Slušaj Čiča kako pirat veze. Budi konkretan, Džamiću. Gde su ovdje pirati? Meni su mislili da se formiraju iza leđa. Pa ne prolazi se kod Pauna Džamića preko pune linije. Za nadničare sam mađioničar. Čula? Jesam, ali ne nalazim za potrebno da se Anđelka zbog toga tuče. Pa jel ne čuješ, on? On je taj pirat što truje omladinu i proširuje šundove. Uvatio sam i na delu, onda ga mete pod jastuk, pa spava s tim otrovom. Pa jel vama nije jasno? Oladi se, Paune, nisu to objektivni akcenti zbog kojih treba da mi biješ dete kajšem. Osvrni se samo kritički. Ja? Šta je ona jadnica, kriva što on ne može da je zaboravi? Žena sam i znam sve verzije. Još kako si bespomoćna kad znaš da si ne zaboravi. Opet će da je namami. Pravilno si to uočio, Paune. Samo pogrešno usmeravaš trendove na nju i jadnicu. Njega, Paune, njega ti uzmi na fizičko prevaspitavanje. Ne kompati. Nemoj, dajte. Tačno si ti u pravu, Kevo. S njim treba raščistiti i to na nivou jednom zauvek. Počistit ću ga i od života ako zatreba. Nisi morao baš odmah kod sudije. Kome on smeta? Meni. Vjerenicu mi mami. Ej, mami.
Ni ona prepelica da se na pjesmu mani. Proverio sam, to je. Ajmo. Demaskiro. Imam nalog za pretres. Propisi nalažu da službenom postupku prisustuju najmanje dvojica... Evo, ja sam prisutan građanin. Najmanje dvojica civilnih lica bez obzira na pol. Ima li koga da se javlja dobrovoljno? Ja sam se javio. Nek se javi još jedan. Hoćeš ti? A ti? Red je da se pomogne vlastima. Ma nije mi nužno. Mi imamo i drugog posla. A šta onda dakle? Ovo je nameštajka! U ovakvim prilikama propisi nalažu da... Ne dopusti da zbriše tragove! Uništava tragove! Šta si postigao utvar? Nasiti se, barabo! Ošinu ćeš i ti poprašili. Uzimaj me u zaštitu. Ne vidiš što će seljaci. Ja sam to zaslužio! Nemoj to, greota je. Markoviću, ostav! Ploče ne podležu zapleni. Postupak je sproveden po nalogu razlaza. Nalij mi jednog okera da se prestrojim posle svega. Baš sam zaslužio. Ajde. Ko vas je to tako sredio? Sredio sam ja njega i to do daske. Da, da, vidim. Šta reče? Niste trebali. Neuporedivo sam iznenađena da je sve to moguće. Da. Mada nisam upoznao sve okolnosti. Na osnovu elemenata kojima raspolažem, usuđujem se da zaključim vi ste žrtva. Oprostite, moram da vas pardoniram. Sam žod. Šta je, Palme? S
Sve sam sredio, pana. Možda mi se pridružite s jednim vokerom da zalijemo ambalažu. Šta sam ja rekao? Nas dvoje kad se udružimo, špilujemo ko kompletan ovog. Šta ti je to? Potpisujem garanciju kovi iz pika. Sve će da bude ko kod njih, samo naši nazivi su mnogo lepši. Što imaš ti da potpisuješ? To potpisuje rukovodilac, vidiš valjda. A ja? Koji sam ja klinac ovde? Predaj mi ključeve od kola Paune i pripremi se da budeš smenjen. Ili ja? Ti. I tvoj ortak. Objedinila sam vas. Objektivno ste pročitani od strane onoga gospodina. Diplomiranog intelektualca za plemenite alkohole. A to je znači u pitanju. To je znači u pitanju. A što ste prodavali oranice? Nisam ja mogao da dajem krompir po džepovima. Šećer, Džamiću. Šećer je predmet u diskusiji. Pa ta šta? Ako je šećer u pitanju, pa prebacit ćemo ga na šećerneme. Četiri tone. Pa što da ne? I više ako treba. Specijalna šećerneme lokala. Pružite mi šansu. Eurokrem, šećerlema, ponoćna atraktiva, to se svi ližu. Proigrao si šansu, Džamiću. Vrati mi ključe od kola. Ako sam to zaslužio, evo ti. Dobro, kečiš gazdarice. Ko te školovao? Posle ovog ekcesa možeš slobodno pakuješ stvari da me ne čekaš ovde. Ćao. Ćao. Ćao, mama. Uš. Jeste vidjeli moju problematiku? Da. Trešena se. A ko je u stvari taj neugodni čovjek? A, pustite me. Zvolite mi se. Hvala. Ja nikad nikom nisam ostao dužan. Isplatit ću vam. Sačekajte malo. Odi vama, Lepana, da i ti čuješ ovo. Pripremam se za vožnju, Trajlo. Vožnja je sada najvažnija. A ja šta ću sa ovima kad nemam da ih isplatim? Pa, zar ti ne možeš u životu nešto da uradiš bez mene, Trajo? Prestrojavaj se u hodu, ukrupnjavaj. Ma šta da ukrupnjavam praznu kasu i šuplje džepove? Nemoj da me spuštaš na taj nivo. Da, još. Ma šta radiš to? Pucam divizmu. Sad ćeš da vidiš kako će da se opije. Ko? Ribe. Ribe? Prosim, molite. Ovi će ti urniš u stojka, pazi šta sam ti rekao ja. Odmah sam vidio da je sa volanom na vid. Ima ravne tabane. Išteti će ti vozilo ko Bog. Nek išteti, reće da se smiri. Tačno si upravo. Najbolje da utopiš ovaj krš, pa da otvoriš negde nešto na moru. Nije turizam za seljančuge. Ajde, neka ti je sretan put. Znaš ti kuda ćeš? Lako ćemo za mene. Prvo ću dobro da se odmorim. Pa će da vidimo. Anđel ti kaže da će da se kaje, a kad je bude kasno. Bonjour. Thank you.
ćemo.